Hidroelektrana Pirot kao najmlađi u sistemu, gospodine Stojanoviću, naravno pripada jednom veoma ozbiljnom elektroprivrednom sistemu, tako da po prirodi stvari sve se unapred planira i ništa ne prepušta slučaju. Upravo zbog toga, zbog stručnosti vaših ljudi, to često ističemo, naša hidroelektrana Pirot je uvijek bila spremna da u onim kriznim trenucima, kada se traži vršna energija, priskoči u pomoć na poziv dispečera i što je također jako važno, uvijek je bilo dovoljno energije da ona može da radi. U ovom trenutku, kakva je situacija? Situacija je upravo takva. Mi smo hidroelektrana koja radi u vršnim opterećenjima elektroenergetskog sistema. Uspešno ove godine, 25 godina, 8. septembra, treba da proslavimo uspešnog rada. Tako da upravo radimo u takvim režimima kao što ste i naveli. Naša hidroelektrana je predviđena za 4 do 5 sati dnevnog rada po projektu, ali je po pozivu dispečera mora da bude na mreži za neka 2 do 3 minuta. Tako da se po tome ceni značaj ove hidroelektrane u celokupnom sistemu, elektroenergetskom sistemu EPS-a. Često kada smo i ranije razgovarali, vi ste isticali da daleko pre roka godišnji plan ispunite. Da li je tako i sada? Jeste, mi smo 8. aprila ispunili prvobitni godišnji plan proizvodnje koji je iznosio 66 miliona kilovat sati. U toku aprila meseca je taj plan korigovan na nivou EPS-a, za nas je novi plan od 108 miliona kilovat sati. Do danas smo proizveli nekih 80 miliona, što predstavlja 75% ispunjenja plana. Ja sam, s obzirom na hidrologiju koja je, kakva je trenutna i od početka godine i sada, siguran da ćemo taj plan ispuniti i nadam se i premašiti. Bilo je i loših hidroloških godina, međutim nikada vode u akumulaciji nije bilo nedovoljno da se ne može raditi, koliko ja znam. Naravno, vode je uvek dovoljno da se proizvodi električna energija. Bilo je godina kada je 2001. kada je akumulacija bila na vrlo niskom nivou, ispražnjena možda i po nekim baš neprofesionalnim planovima, ali to je neke prošlosti, ne bih da ulazim u to. Ono što je sada bitno, to je da imamo koto akumulacije od 610,5 metara nadmorske visine, što predstavlja 83% popunjenosti akumulacije. Dakle, ima još nekih 4,5 metara do maksimuma, što opet kažem u nekoj električnoj energiji predstavlja oko 60 miliona kilovat sati električne energije. Naravno, u nastavku godine vi ćete opet na poziv dispečera biti radno angažovani. Mi smo raspoloživi, trudimo se da budemo raspoloživi uvek. To je jedan od ciljeva kvaliteta hidroelektrane Pirot, da se ima što manje zastoja i da se uvek bude raspoloživ sistem. Ono redovno pitanje pred vama je godišnji remont, s obzirom na prirodu posla, mašine se moraju remontovati kako u elektrodelu, tako i u mašinskom. Tako je, svake godine imamo redovni godišnji remont, nekad u manjem, nekad u većem obimu. U svakom slučaju on će u toku ove godine biti od 17. septembra do 11. oktobra. Imamo ideju da to pomerimo do 30. oktobra kako bismo imali realno vremena da završimo sve planirane poslove. Oni se pre svega odnose na elektrodeo opreme hidroelektrane, odnose se na ugradnju monitoring sistema na agregatima, ugradnju zaštite od pobega. Tu će biti zastupljena i rekonstrukcija postrojenja sobstvene potrošnje elektrane, rekonstrukcija odcepa generatora, a od mašinskih poslova sanacija preturbinskog zatvarača na agregatu A1. Tako da su to ipak prilično obimni poslovi, poslovi koji se obavljaju u malom, na malom, dakle na maloj površini, a u kratko vreme, tako da ljudstvo ne može da izađe u susret svim tim zahtevima i zbog toga idemo još sada na produženje izlaska iz remonta, koji opet kažem bi trebalo da bude do 30. oktobra. Celokupna vrednost tih radova, što pretpostavljam da je interesantno vašem gledalištu, je oko 100 miliona. Sad zavisi od toga kako će i kakvi poslovi sve da budu ugovoreni, od toga je 20 miliona za redovne poslove u remontu, istražne radove, ispitivanja elektroenergetske opreme itd.
a ovih 80 miliona je, da kažem, delimično i u pogledu investicija koje će biti realizovane u toku remonta. Ono što je takođe važno, hidroelektrana je nerazdvojiv deo sredine gde egzistira, gde radi. Upravo zbog toga, kao društveno odgovorna kompanija, vi se aktivno uključujete u brojne poslove koji se dešavaju u našem gradu. Nažalost, donedavno nije baš to bilo na nekom nivou koji je bio onako očekivan, ali posljednjih godina, to možemo da, toga smo svedoci, zaista dobra saradnja, pre svega sa sportskim centrom. Evo i ove godine, vi ste, kao i prošle godine, se odazvali na poziv sportskog centra i značajnim sredstvima pomogli uređenje bazena. Hvala vam na lepim rečima. Ja ne bih opet da govorim o prošlosti. Tu smo gde smo i moramo da se trudimo da u realnim uslovima poslujemo i sarađujemo sa našom okolinom i sredinom gde se nalazimo na najbolji mogući način. Sa sportskim centrom Pirot i u toku prošle godine, a evo i sada imamo izuzetno dobru saradnju. Oni su izašli u toku prošle godine sa nekim predlozima šta bismo mogli da uradimo zajednički na gradskom kupalištu, odnosno našem kompenzacionom bazenu 2. Mi smo izašli u susret sa nekim sredstvima u visini od oko 2 miliona dinara prošle godine, pa smo znači obavili razastiranje materijala na dnu bazena, takođe i izradu drenažnog kanala po sredini bazena. Uradili smo oko bazena one betonske ploče koje su se urušile, bilo je radova oko dečijeg igrališta, tako da sve to zajedno mi smo uložili negde oko 300 metara kubnih materijala i oko 20 kubika betona, što je ovako prilično velika količina za uslove u kojima smo bili u toku prošle godine. U toku ove godine smo opredelili neka sredstva direktno za to u iznosu od nekih 1.000.000 i 200.000 dinara, vidjet ćemo koliko će sve to da izađe. One se odnose na sanaciju mokrih čvorova na kupalištu, koje smatram da su u vrlo lošem stanju i da bi smo to mogli da napravimo, naravno, opet kažem, na predlog sportskog centra Pirot. Trudit ćemo se da izađemo u susret i sa drugim aktivnostima onoliko koliko nam dozvoljavaju budžetska sredstva. Malo što ste istakli da ste na neki način zahtevali da se i pomeri vreme za remont, da biste bili spremni da uskladite one aktivnosti, da se doprema uvek čista i zagrejana voda u bazen. Da, naša je ideja da period koji je predviđen za kupališnu sezonu i koji sportski centar Pirot ima u vidu kao takav, da ostavimo za njihove potrebe, a da remont gurnemo, što bi se popularno reklo, nakon tog perioda. Tako da smo u toku ove godine predložili, usvojen nam je taj plan za od 17. septembra i smatram da je to dobro i za naše sugrađane, da imamo uvek raspoloživu, čistu i dobru vodu u kupalištu.